dva puta diskvalifikovani za drugar Filip Mijato veoma je aktivan na popularnoj društveni mreži Instagram, pa veoma često odgovara na pitanja svojim pratiocima kojih ima preko 33.000. Tako je ovoga puta dobio poruku koje je jedan od fanova napisao: "Pišamo na kurve, brate", a on je to objavio. Ono što je šokiralo mnoge je upravo njegov odgovor. Tako je, napisao je Mijatov.